moraš ništa da mi govoriš. Sve znam. Što mi nisi rekla za Jelenu i Matiju? Jel bi to nešto promenilo? Ne bi ispao glup. Ne znam šta ja mogu da učinim. Ja znam. Što ti je to zapas kreteno jedno? Ti kada ne znaš što mi je ovo, ha? Znam ja što je, no zašto će ti to psihopat, to je jedan psihopatski? Ovo ja zovem sigurnosni mehanizam. Oko za oko, palica za suzavac. Neće više bajo, ovdje kako koja ženetina prođe ga prskati i ljuskat kako joj napani. Hoću da me izvedeš u ovoj tvoj fancy klubovi u provod neki, a? Da može? Nema šanse. Što bre? Šta što, pa ti si veren čoveče. Zjebaoš? Pa da šta, ako sam veren, nisam... Pa nisam umro, tako? Pa šta je bilo već da sadila? Brate, aj molim te me izvedi. Molim te, svi su mi se na glavu popeli. Šta je bilo? Jel nisi probao? Ajde, čuti bre više, priče živ nisam, kako je bilo? Čudno. Čudno? Je to neka šifra? A, postavljali su neka čudna pitanja. I šta su ti rekli? Pa ništa, javit će, a bio sam i na lekarskom. Da li sam ti rekla da te obožavam? Snimak je tu. Kad misliš da možeš da završiš? Idemo odmah u montažu. Molim te, budi maštovit. Zar sumnjiš u mene? Danas išao na neki razgovor za posao. Traže odlično znanje engleskog jezika. Pa to mu neće biti problem. U tome mu nema ravnog. Da, ja tako mislim. A kakav je to posao? Neka produkcija. Rade sa strancima. Mislim da je filmska industrija u pitanju. Tako sam shvatio. O, odlično. To će biti sjajan izazov za njega. Daj mi nešto da se napijem. Dobro, fora, mali. Mislim, znam da ne piješ. Nije fale nikakva. Plaćam pošteno, daj da pijem. Izvolite. Hvala. Dobroveče. Ne mogu da ti opišem koliko mi je drago što si prihvatila moj poziv da dođeš iz Amerike i pomogneš Aleksi. Ti znaš koliko je on meni bitan. Hvala ti mnogo. Večiti sam tvoj dužnik. Budi sigurna da ću učiniti sve ono što sam ti obećala. U to ne sum. O, nemo kak isto. Ajmo svi, dođi. Da. Tako, brat. Šta je? Šta je, stršljen neki? A kakav stršljen? Idioti. Kakvi idioti? Ovaj moj i tvoj vidi šta rade. Šta? Ja ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem da je spao na ovaj nivo. Jel on imao oči da vidi na šta ove devojke liče? Seko, on niti ima oči, niti ima pameti. Mogu da budem direktna? Može. Voliš ga? Ceo život. Tačnije, od prvog dana osnovne škole. Kažu da život piše romane, kažu da život nije fair. Ponekad pogodi, ali često mane, i sve je neizvesno. Osim sudbine. Kao u ljubavi i u ratu, za se nema pravila. Imaš jedan život, samo jednu šansu, da postaneš nikom ili zvezda svemira. Nekoga baš neće, kao na ruletu sve se okreće, a mi smo taoci, smo
Buđenje. Dobro. Ćao. Gde si ti do sad? A, bio sam kod One. Ali ona imala neke obaveze, pa sam ja izašao malo se prošetam. Pa jel ti prijela šetnje? Malo sam sredio misli. Rekao bih da ti je Una prijela više nego šetnje. Ona je prijatna devojka. Stari prijatelj. Neko s kim mogu da razgovaram. Najbitnije je da čovjek ima nekog s kim može otvoreno da priča. Svi oko mene igraju neke igre. Ona je totalno drugačija. Ona je iskrena, otvorena. Sa njom znam da neću da naiđem na neku nagaznu minu. A ti se osjećaš kao da hodaš po minskom polju. Baš tako. Kao da će svakog trenutka ta mina da eksplodira. Jedino je Una sigurna zona. Tako nekako. Dobro, ajde, ajde sad da spavam. Sad ću ja. Ja nikad to ne bih uradila da mama nije bolesna. Ne moraš ništa da govoriš, sve znam. Shvati ovo kao mali znak pažnje. Kao moju zahvalnost za sve što ti činiš za moje dete. Ma to nije... Ti si morala i da stopiraš poslove u Njujorku. Pa nisi ti dužna da snosiš troškove moje brige o Aleksi. Osjećam se grozno. Da li bi se osjećala bolje kada bi Aleksi bilo loši? Ma ne, naravno. A onda nemaš razloga da se osjećaš loš. A mogu da vas pitam nešto? Naravno. Kako ste se vi uopšte mene setili? I kako ste me uopšte pronašli? A setila te se Lila. Lila, naša učiteljica? Da. Pa ta žena, ona je zaista posebna. Ona je više nego posebna. Pa da. Da, ona je znala da sam ja zaljubljena u Aleksu. Kako se ona uopšte setila mene? Lila nikad ništa ne zaboravlja. To je tačno. Dobro, a kako ste me pronašli onda? Pronašao te moj saradnik Vukašin. U onolikom Njujorku? U onolikom Njujorku Vukašin bi našao i Čiodu. A kamo li ne takvu lepoticu kao što si ti? Hoću nešto ti kažem. Recite. Ta ljubav koja toliko dugo traje. Nije ludost, već blagoslov. I po tome smo nas dve iste. Znači, i vi imate nekog koga volite toliko dugo. Od uvek i zauvek. Više nije živ. Hoćete da kažete da za mene možda ipak ima nade? Baš tako. Pa čekaj, ostani ovde da spavaš. Mislim, kasno ja i Debeljko je svakako na putu. Da. Ma nisam se javila mojima. Pa dobro, javi se.
Kako me je smorilo ovo danas. Da, možda misliš kako je Mili. Slušaj, ja sam dobro i bit ću još bolje. Kako muškarci mogu da budu takvi? Pravo je pitanje. Kako su te devojke sa kojima su se slikali mogle da izgledaju tako? Ma, odvratne su. Mogle na šta liče, molim te. Zluku kako je lep. Kako da se slikao na otpadu plastike, znači krševi. Vidi ovo, molim te. Tebe baš te iznerviralo. A nemaš pojma koliko. Dobro, ajmo da spavamo, ustajemo još malo. Moja, ja ne znam uopšte kako ću da zaspim koliko sam se iznervirala. Nije. Ti je mrtva hladna, a? A baš mi je bre briga za Luku, nek radi šta hoće. Kako možeš tako? Sve je sam. Boje. Jes. Mislim, meni šta ostane, a? Čekaj, bre, daj, nemoj me ostaneš tamo. Daj, baš da ih podijelimo, čovječe. Prestiš se mi je, evo. Sva ću strahinja. Strahinja je pojačanje, pravo, pazi. Alo, strale, šaljem lokaciju, dođi pod hitno, brate. Časti, brat, daj. A gde si ti? Evo me ovde u ovaj... u akvariju. Neke ribe, ha? Ne, nego je trava u akvariju. A, može i tako. E, ajde, seri, dolazi vam. Dolazim. Ajde, dođi pa da delimo kar. Ajde. Gde si ti, to mi je ortak najbolji. Jao, što se slati kiču. Opet. Dolazim sebi. Au, čoveče. Šta radite vi ovde? Malo se napio. Ma nisam, šta se napio? To vidim. Ovo će, ovo je Putić. Otkud je ovde? Ne mogu da verujem. Šta? E, bit će luda noć. Luda. Ti ga raspremi sad. Ma da li si ti normalan? Ne znam da li sam normalan, ali znam da koristim svaku priliku koja nam se pruži. Pa sad ti se ukazala prilika da se pijena budaletina ispovraća po meni, mi? E, ja
Ajde, neće ti biti prvi pijani muškarac u krevetu. Više nikad nemoj da si to izgovorio. Znaš da mrzim pijane. Znam, izvini. Ja moram da palim ti ovu energiju usmeri ka njemu. Ćao, brate! A šta ćemo mi sada pijemo, a? Mi ćemo sada da spavamo. Da spavamo? A kako da spavamo? Misliš da spavamo? Spavamo ili spavamo? Spavamo, a? Ko zna? Pa, ko zna? Ti sigurno znaš, ja ne znam. Dobro jutro. Jutro ste nešto poranili? Jel ti to mene nešto prekorevaš? A ne, za Boga, samo konstatujem. Bila sam na pijaci, kupila sam sve sveže za ručak. Niste morali. Ako kaže da sam morala, htela sam. Dobro. Vidi, mala, reci ti meni kako ova Ada sve dozna. Ne može čovek od nje ništa da sakrije. Ne znam šta da vam kažem. Zamisli, provalila je da sam bila kod Ivana. Stvarno? Da. Ma to je sigurno taj metiljavi Ivan i rekao. Pa ko bi drugi nego on? Ja ću njega srediti. On mene nije ozbiljno shvatio. Nemojte, ko Boga vas molim. Pa šta ti imaš s tim? Pusti, nek svako rešava svoje stvari. Pa nemojte zbog gospođe Ade, ljutit će se. A u ostalom, ako morate baš nešto da radite... Da, postala si ista kao ona. I ona mi je rekla da upišem neki kurs. Zamisli ti to. Pa to je sjajna ideja, verujte mi. Taman malo da iskanališete vašu energiju. Svašta. A šta fali mojoj energiji? Ništa, ko kaže da nešto fali. Nego sam mislila da bi bilo zabavno. Hajde da nađemo nešto. Pa ćemo da idemo zajedno. Da. To ti uopšte nije loša ideja. Upisat ću neki kurs, da. Bravo. Nekada misli da je završila sa mnom, a ja ću... To da iskoristim kao masku, da neometano mogu da delujem tamo gde treba. Ajde, spremi se dobro. A šta je sa ostalima? Misliš sa Aleksom? Ne mislim na Aleksu svašta. Šta ja imam sa Aleksom? Pa hvala Bogu ništa. No ja pitam bre zbog ove... zbog Pančete. A od kada tebe briga za Pančetu? Ma bravo, devojčure! Krkate, a ne zovete? Sram vas bilo. Naprotiv, Mila je upravo pitala za tebe. Ne verujem. Mila samo pita kad će da se uda. Svašta, šta pričaš? To odakle ti? Iz logike. Iz kakve logike? Prirodne, one koja tebi nedostaje. Debeljko. Gde se smuta to stalo u sredu ovog ranog jutra? Čekaj. Halo, lepi moji. Šta? Šta skačete ko kuske? Živ je, debeli, istopio se nije. A šta me stresirat u sred doručka? Dobre, koji, vidi. O, Bože. A šta ćeš ti u policiji? Šta si uradio? Pa evo, zadržali su me na trežnjenju. Na kakvom trežnjenju? Pa od alkohola, na kakvom trežnjenju. Pričat ću ti. Čoveče, šta ima da mi pričaš? Možda jesi pijen, da li si normalan? Pa, dobro, ajde, ne mogu sad. Pričat ćemo. Sme se dolazi kući. Pa samo da me puste, pa ću da dođem. Ma čoveče, da li si normalan? Ne misliš ni na sebe, ni na nas dve. Hoćeš da se ubiješ? Pa mislim da bi to bila odlična ideja, znaš. E, prestani da lupaš gluposti, reći ću sve Jeleni. E, ako Jeleni pomeneš reč šta se desilo, nećeš me više videti u životu, jasno? Ja se izvinjavam. Šta je bilo? Se desilo nešto? No, sve u redu, ljudi. Je se desilo nešto, Debeljko, reci mi. No, sve u redu sa Debeljkom, izgubio je negde novčanik, zato me zvao. Šefrat, stvarno je blenta.
Šta je? Šta radim ovde? A, rekla bih da se budiš i da dolaziš sebi. Kako sam ja ovde završio? Matija te je doveo, bio si pijen. Pijen? I više nego što možeš da pretpostaviš. Što mi je odveo kući? Pa, da ti ne uznemirava majku. Na, što je pametno. Pa mogu je da odvede kod sebe u stan. Devojka ga je čekala u stan. Devojka? Nisu znao da ima devojku. Verovatno ga nikad nisi ni pitao. A, verovatno. Jo, čoče, nije mi dao. E, jel mi skuva jednu kafu, a, ljubici? Bi. Evo, izvoli. Ja, vod. Pa, čitaš mi misli. Zamisli, i to umem. A, lepa. Nismo mi sinoć? Nismo. Bio si isuviše pijen. Ali... Šta? Sad više nisi. Pa nisam. Sad mi puc sa glava. Imaš neki lek za glavu, a? Nemam. Mlada sam i ne trebaju mi lekovi. E, šta, nikad te nije bolila glava. Jeste, ali samo od kretena. Ovako ne. Opasna si ti, znaš. Znam. Ja, bre, čoveč. Neću še pijem nikad. Ćao svima. Šta ti se jede da ti napravim? Po nešto lagano. A, znači tri jaja, malo slaninice, kobasica, a posle palačinke sa džemićem ili eurokremićem? Ja, dobro, pančeta. Ma znam, zajebavam. Hoćeš da kljucaš? Samo da vidim koje zrnevlje imam. Šteknula sam tamo kod sebe u sobi zbog ovih jezelica. A, jel ima nekog ukupatilo? Ako se plašiš sam, pravit ću ti društvo. Puštine, majku mi, ovo pre, šta ti je? Šta mi jesi videla kako je građeno, to realno? Jesi ti normalna? Jesam, ali sam na putu da ne budem. Stvarno ste prave šibarice. Ma ko je tebe šta pitao? E, idem na fakultet da žurim. Ajde. Žuri, žuri sam, a te žuri. Vidimo se, ćao. Ajde, ćao, čujemo se posle. Ja u životu nisam videla tako zgodnog polugolog muškarca. To je zato što ih nisi puno ni videla. On je Apolon. Znaš šta, meni nije jasno. Kako ti uspevaš da se iskontrolišeš? Šta kako uspevam da se iskontrolišem? A da ne naskočiš? Ma bre, ti nisi normal. Pa kako da bude pored takvog komada mesa? Stvarno si neozbiljna. Ma ne, ne. Nikad nisam bila ozbiljnija. E, si ti sigurna da nisi naskočila malo? E, ajde idemo na posao, zakasnit ćemo. A baš moramo. S mesta. A? Šta kažeš? Kakav mi je dečko? Dečko? Pa šta se praviš luda, kao ne znaš da smo u vezi? A ti ćutiš ko mula, a? Još nisi razglasila, sram te bilo. Nikakve koristi od tebe. Zemljo, otvori se. Pa to sam ja rekla sebi kad smo se smuvali. Zemljo, otvori se. Luka se ne javlja, nije spavao kod kuće, nedostupan je. Stvarno, ne znam, gospodin Luka mi nije rekao gde ide. Vidi, reci Vukašinu da i on proveri. Mm-hmm. Dobro. E, samo da otvorim. Ja, izvolite. Treba mi Ada. Hitno je. Čekajte da proverim. Ja ću da proverim, ti napravi kafu, to je dovoljno od tebe. Adice, dušice, Adice! Eh, ja
ja da ovako ne skoknem do tebe, mi se nikada ne bismo ni videle. Baš divno što si tu. Imam svašta da ti pričam. Znaš šta se desilo? Zamisli, molim te. Ne znam šta se desilo i ne interesuje me šta se desilo. Ali ovo je bombona. Ova je o meni. Ispričat ćeš mi trač o sebi. Wow, tačno! 3 boda na domaćem terenu, je! Molim? Ma tako mi Vladi kažemo kada neko nešto pogodi, a sedi u svojoj kući. Sad si me prosvetlila. Sad mi je lakše. Pa kad čuješ, tek će da ti bude lakše. Evo, izvolite kafu. Neću kafu, rano mi je. Pa pobogu, tražili ste kafu. Tražila sam da mi se skloniš sa puta. A sad mi se skloni... Ja ću uzeti tu kafu, Višnja. Hvala. Napokon sam otvorila sve karte Ivanu. Nadam se da si ponosna na mene, ha? Rekla sam mu da meni treba muškarčina. Eto to. A on je tako muževan, tako divan, tako je... Pa šta vredi da ja to sve tebi pričam kad ti mene ništa ne razumeš? Pa ti od kad si postala udovica, ti si potpuno izgubila receptore za muško-ženski odnos. Ja sam izgubila receptore? Pa o tome priča ceo grad. Nešto činiš to? Pa pravim neki spisak, imamo vrlo specijalne gosti. On ti pomogli? Ne, sam ću. Nisa, ne misli jedno se sprda. Što bi ti pomaga ja, pa da ispane poslije kad si sve ti sam završio, a bajo poslijes ipak kaj vas, da? E, idi, prošetaj malo, nema vremena sad. Čuš, nemaš vremena sad. Kada svi ne znamo što potajno činiš. A šta ja to potajno činim? Pa ono što se priča poklon. O meni? Ne, nego o onoj prasici za Božić što će nam bude na stolu. Je li istina da si džigolan? Šta sam ja? Džigolan. Kako se sad praviš lutka, da ne znaš što je džigolan, a? Prostitutkan. Mislim, da se provodiš sa ženama za pare. A otkud ti to? Orlando mi je rekao da sumnja, a čim Orlando sumnja, to je za mene izvor istine. Ili ja bar tako rezonujem. Da sam ja džigolan. Žigolo. Mislim, nisam ja došao ovdje tebe da to informišem. Nego? Nego sam došao da te pitam. Kako ide taj biznis i ako bi mogao ja s tobom popola, pa ako me majka pušti, mogli bi i firmu da osnujemo i... Vajo, jesi ti nekad bio kod lekara? Ili imaš neko lekarsko uverenje? Što je vama ljudi svima s tim lekarskim uverenjem? Jesam, bio sam da ga vadim, ali ga nisam izvadio. Doktor se nešto bio pogubio, ja ne znam što je to. E pa dobro. Čula sam sve što je trebalo da čujem. Pa ne. Pa ja sam tek počela. Samo ti sedi, opusti se i uživaj. Dakle, prvo je Ivan meni rekao da sam ja jedna opasna žena. A dobro, bar je svestan situacije. Pa svestan je on, svestan. Znaš, a meni se dopada što je on toga svestan. Onda sam ja tu njemu nešto odgovorila, ali to uopšte nije ni bitno. E onda sam objasnila zašto sam onom kretenu Bajda prskala suzavac u oči. Naprskala si čoveku suzavac u oči? Pa ja ću njemu to opet uradim ako bude zaslužio ih. Gospode Bože. E, a onda sam ja njega pitala da li je on uvek tako vickast ili samo kada mene vidi, znaš? Pa smo onda malo popričali o toj njegovoj gazdarici, ovoj sa kojom živi i tako. Otkud ti znaš nju? Pa ja sam bila kod njih, jo svašta. Ne mogu da verujem. A međutim, gazdarica, znaš, ona je meni bila samo kopča da ja njemu kažem da vrlo dobro znam da se po gradu priča da je on prava zver. Zver? Da. I to mi u stvari bio način da mu objasnim kako on treba da se preseli kod mene. Ali to sam uradila onako fino, znaš, sofisticirano, onako, kulturiška.
Kako drugačije? Pa normalno, kako drugačije nego tako. E onda, sam mu rekla da mi treba da srušimo sve barijere među nama. Da ja naravno nemam ništa sa Orlandom, jao što je dosadan s tim Orlandom, kako je on ljubomoran na njega. Pa ja mu lepo kažem, čoveče, Orlando je impotentan. Od kad sam to saznala, ja sam čoveka prestala da uzimam uopšte u razmatranje. Pa šta će meni neka biljka u saksi da je zaliva? Meni treba muškarčina, to je jasno. Šta ti misliš o tome? Ja bi svoje mišljenje zadržala za sebe. Na kraju sam ja njemu rekla za ono moje nasledstvo. I to toga je potpuno patosiralo. U to opšte ne sumnjam. Jujo! Šta ti je? Pa, šta je? Vreme je za jogu. A, pa požuri na vežbe da ne zakasniš. A pa ne mogu sad da odem kad je najzanimljivije. Čekaj, ja ću ovde. Gde ćeš tu? E pa ovde ću da uradim par vežbica. Evo ovako. Šta? Evo ga. Tako. Šta ti je? Molim te, pazi da se ne slomiš. Znači, ti misliš da sam ja sa Ivanom uradila sve kako treba? Da ne treba više da ga pritiskam, da ga malo brusim, onako fino, a? Ti to misliš? Razumim hitno. Bolje hitno, psihijatrisku. Dođi, dečkić, da vežbamo zajedno, ajde. Ja sam malo pre uradio baš sve te vežbe, ja imam posla. E, baš teta. Gde si, bre, ti? Kad sam došao, nisi bila tu. Pa ja nisam obešena na čiviluk, pa da me uzmeš kad ti se prohte. Znači, danas ćeš opet da me jašiš, a? Mm-mm. Odustala sam od toga. Ja danas samo odgovaram na pitanja. Ma ne. Pa dobro onda, u čemu je problem? Kod mene? Nije u čemu. Kod tebe? Šta kod mene? Je li ima neki problem? Kod mene? Mhm. Nikakav. Odlično. E, onda ćeš se lakše suočiti sa realnošću. Šta je ovo? Vanredni izveštaj sektora financija. Kak je ovo vezivan sa mnom? Osim što si generalni direktor ove firme, nikakve. E, molim te, reci mi, zašto si tako neprijatna prema meni, a? Ja sam samo poslovna. Ne budi malo privatna, molim te. To privatno ostavljam onima s kojima se slikaš za Instagram. Kakav je Instagram? Pa ne znam, pita jednu od onih silikonki koji su te tagovale. Ja pojma nemam o čemu ti pričaš. A da ti pojasnim? Evo, pojasni. Pa vidiš, sinoć si bio u gradu sa tonom sponzoruša. A to? Mhm. A, pa to sam... Pa da, pa šta ako sam bio? To bi bio i Matija. A jel? Pa da. E, sad mi je lakše. Luka? A šta zapravo ti radiš? Ja zapravo isprobavam život. Isprobavao je život? Pa da. Pa ti to daje za pravo da me mučiš i ponižavaš. A moraš danas da me daviš, a? Aj, molim te, nemoj da me daviš. Danas mi je baš lep i srećan dan. Ne sumnjam. Uživaj. Nemac, Bruner. Da, što s njim? On će nam biti saveznik. Prema njemu moraš da budiš veoma dobra. A što znači da moram i s njim da spavam? Ne budi prosta. Pa samo sam praktična. On voli Adu. Želim da Adi u
uzmeš ne pol od svega, nego sve. Zašto? Želim Adu bez ičega. Jao, još jedna budala zaljubljena u nju. Što hoćeš, bre? Da ostaviš moju devojku na miru. Šta ti radiš ovde? Pecam somove. Upecat ćeš nekog sigurno. Pa već jesam. Tebe. Šokantni snimci Alekse Ožegovića, nekada Kanačkog, bivšeg direktora Kan Holdinga. Prvi put u javnosti u epizodi Kako se postaje porno zvezda. Ovo je istina. Ovo je istina. Sine! Alekse! Jesi vidio kako je ispalo, a? Topina! Video sam, Luka, video sam. Ovo je odvratno. A šta je, bre, odvratno, babo je? E, pošto si prava, babetina, ona... Kilava i dosadna. Ovo ti nije trebalo. Jebote, ja ne mogu da verujem. Uuu, kako su navukli vola, svaka čast. Vukašine. Odmah, ali smesta. Nađi tu ženu i uradi što mora se uradi. Nadam se da razumeš šta hoću ti kažem. Naravno da razumem. Reci mi da ovo nema nikakve veze sa tobom. On snima porniće i sad to ima veze sa mnom. Ja ne znam da li ti čuješ sebe šta pričaš. Ili ti možda misliš da nas dvojica zajedno snimamo porniće, a? E, aj ne glupiraj se, molim te. Ja ne znam koji je tvoj interes da braniš tog idiota. Očigledno je.